E, Cakane, spremi neku piće i kaficu, a ja ću da ga zabavljam. Važi. Nećeš ti. Bata će. On ima razumevanja. A ti ćeš da zabavljaš mene dok ne bude trebalo da tresnem Batu. Samo da vam kažem nešto. Ja od sad neću ništa više da radim. Ja sam žensko, domaćica, znači ja samo gledam i samo se smeškam.